A ono što bi također trebalo da podstakne ljude da se vakcinišu jeste imunizacija u tržnim centrima. Novi Sad je prvi grad u Srbiji u kojem je to omogućeno i to u tržnom centru Promenada. Tamo se nalazi naša Milana Kadrić. Milana, kako protiče prvi dan vakcinacije u tom tržnom centru? Pa evo, od 10 časova kada je otvoren ovaj punkt za vakcinaciju do evo sada negde oko 5:05, ukupno se na ovom drugom punktu za vakcinaciju u Novom Sadu vakcinisalo oko 280 naših sugrađana. Kažu iz Doma zdravlja da nije to onaj broj kao na Novosadskom sajmu i ne može ni biti s obzirom na kapacitete koji su u hali 1 Novosadskog sajma i spram ovih u tržnom centru, ali je svakako dobro i mi dok smo dolazili ovde do ovog punkta za vakcinaciju videli smo da još kako ima naših sugrađana koji dolaze i čekaju svoj red za vakcinaciju jednom od dve ovde ponuđene vakcine. To su u pitanju vakcine proizvođača Sinopharm i Pfizer koje su danas u opticaju ovde u tržnom centru Promenada. A ukoliko interesovanje je, narednih dana bude i za druge vakcine koje su dostupne u našoj zemlji, one će svakako biti ponuđene i ovde u tržnom centru Promenada. Naša Laura Vujković je jutros bila na otvaranju ovog punkta za vakcinaciju i evo koje nam detalje donosi. U prvih sat vremena od otvaranja punkta vakcinisano je preko 50 ljudi, a veliko interesovanje vladalo je i tokom dana. Ja sam čekao ovako neku zgodnu priliku da ima manje gužve, da šta znam. Učinilo mi se da je ovo prilika neka možda bolje nego na sajmu. Zgodnije mi je zato što nisam zakazivo, a ja nisam odavde. Ovo je dobar primjer kako imunizacija treba da se približi ljudima, pre svega radno sposobnim između 20 i 50 godina. Ideja je da im vakcinaciju učinimo što dostupnijom, da ih što više motivišemo i zato jeste u tržnom centru gdje je velika frekvencija. Cilj je da se ubrza imunizacija u gradu i da se što pre dostigne poželjen broj od oko 140.000 vakcinisanih. Od 10 do 18 časova radnici Doma zdravlja Novi Sad vakcinisat će sve bez zakazivanja. Mi smo danas ovde poslali dva tima, međutim imamo spremne rezervne timove ukoliko bude postojala potreba. Promenada kao društveno odgovorna kompanija ustupila je deo prostora za postavljanje vakcinalnog punkta. Duboko smo uvereni da sama lokacija Promenade će biti izuzetno komforna za sve naše sugrađane i da još lakše donesu odluku da se vakcinišu. Deo timova Doma zdravlja sprema se i za rad u Big Shopping centru u kojem će za nekoliko dana biti postavljen vakcinalni punkt. Iz Doma zdravlja Novi Sad najavljaju i nove akcije za podizanje imunizacije u gradu. Za desetak dana krenuće brendirani autobusi za imunizaciju koji će povremeno biti stacionirani na najfrekventnijim delovima grada. Za Radio Televiziju Vojvodine, Laura Vujković.